ljudi love lignje. Ovdje ima gris. To dobar gris, čini mi se. Izvuklo je par puta. Moramo dati kontru. Da, da, da. Još uvijek izvlači. Da, ima li tu? Je. Tu je. Dobra riba. Dalibore! Dalibore! Dođi! Dobra riba. Zavukla se. Jeben ti mat. Zavukla se. Malo ćemo je pustit. Išla mi ispod, velika je. Velika, išla mi ispod. Jebote, zapetljala mi se u predenica tamo. I vidim kako izlači. Izvukla mi je pola makine. I dok sam došao ovamo, da, vuko sam neko vrijeme, ali sam malo popustio i išla mi u rupu. Evo ga. Evo ga. Sad će ona sama sebe otkačiti. Ajde, kreni prema ovamo. Izvuci se i kreni. Vozi, vozi, neka ide. Gledaj, gledaj. Tu je ona. Tu je ona, vozi ona. Okreće ona makinu. Gledaj, gledaj. Samo neka još krene. Još par metara i... Imam, ajde! Da? Nisi trebao zabacivati, jebate. Čini mi se da nije velika. Kako ovo sad? Daj, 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 daj. Boga mi, dobra. Dobra riba. Kaže, nema ribe, vidi. Nije, pagar. Koji si ti zubatac? Super riba. Šta, idemo da kontru? Mislim da je gore. Nešto lagano izvlači, ali... Nađemo vidjeti. Vjerovatno je gore. A, nešto je. Malo čudno, dosta mi je teško. Možda neki pirak.
Tako lagano izvlačila ta... dobra riba. Dobra riba. Čekaj. Aha, imam te. Jebote. A nije ništa izvuka. Majko. Krasno. Jebote, kako je lijepo. Odlično. Ajme. Ha, gledaj boje i sve ovo. Ajme meni. Gledajte. Prekrasno. Pa je moguće ovako da tako malo izvuče. Nevjerovatno. Ali tek sam zabacio i opet ima neko izvlačenje ovdje. Još davat kontru, malo ću otpustit. Ha, izgleda je gore nešto. Jer opet je nateglo. Ili je gore, ili jede. Ništa, još ću malo pustiti. Ovo su bibi iz leda. Nema ništa svježe. Ali se to dobro radi. Inače stavljam cijele. Ali ovo pošto izgleda, onda stavljam pola. Još su zaleđene. Ništa, ako je nešto gore, onda nešto manje, pa će se uključiti poslije. Ekipa, nešto je. Nešto manje, ali je. Evo je, komarča. Krasna je. Otkad nju nisam vidio. Haha.